Pozdrav društvo, dobro došli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Kod mene nikad nije bilo obećanja ludom radovanje društvo, pa tako ni ovaj put. Obećala sam vam da ćemo napravimo za novu godinu, da ispratimo ovu 2020. Da vidi da nismo ljuti na nju, da je ispratimo onako kako dolikuje. I obećala sam vam da ćemo napravimo jedno pečenje dobro, ali malo specifično pakovano. Znači, pečenje kao pečenje manje više, ali kako ćemo ga napravimo? E, kao što vidite, ogromna količina luka. Baš velika, ovdje ima preko kile. I masnoća. E sad, tu, ja se izvinjavam na light show-u. Neće više, bar se nadam. O čemu se radi? Uzeli smo ogromnu količinu luka i sipali ulje. Bilo koja masnoća, margarin, puter, ulje, mast, šta imate. Ono što bi bilo jako poželjno, primijetili ste da sam ja prvo iz čančeta nekog sipala ulje, to je masnoća u kojoj se već peklo jedno pečenje pa ostalo onako onih mirisa. Luk kao luk, isuckajte ovako na liske. Što tanje, brže će biti gotovo. Stavite ovako veću količinu i ulja u njega. Ja sam namjerno promešala da vidim koliko sam stavila, pa evo sad još da dodam. Znači ono, bezmalo kad pogledate ovako da ima dole, a vidite da sad sliva, ja ne znam koliko kamera može da uhvati, ali ono, vidi se na dnu da ga ima. Dinstat ćemo luk sve dok ne dobijemo bezmalo kašu. Znači, ne ono da postane staklast, nego bezmalo da bude kaša. S druge strane, imamo ovdje pripremljenih, a sad ću pokušati polako da okrenem kameru. Ja se nadam da se sad vidi. Ovdje imamo butić mali. Na njemu nije rađeno apsolutno ništa. Možete uzmete da ga malo posolite ili stavite suvog začina, što ću ja da uradim. Znači, sasvim malo. Kao da ste uzeli neku šnicu, recimo pileću ili bilo koju, s obe strane. Evo. Znači, ne mnogo, zaista jako malo. S druge strane, od ostatka začina šta ćete koristiti zavisi samo od vas. Šta inače koristite u kuhinji, šta ko voli i šta ko preferira. Ja sam ovdje spremila suvi začin, papriku, biber, kari, pešun i imamo malo susama. Meso će za sad da ostane tako kako je, a mi ovdje spremamo i dinstamo luk, kažem, sve dok ne postane bezmalo prava kaša, znači da bude onako kao umak. Vidjet ćete kako to izgleda. E, evo ga društvo, naš luk se ukrčko i tu ima poprilična količina masnoće. Sad ćete da vidite, vidjet ću da bezmalo pliva u njoj. Ono što ćemo još da spremimo su parčići suvog hleba. Sad ćemo to lijepo začinimo po želji i ukusu. Znači, ja ću vam u opisu videa ostaviti šta sam koristila od namirnica, ne i koliko, jer u principu sve zavisi od same veličine mesa, ne količine, nego veličine, koliko je pakovanje. Ovo možete da pravite i sa čuretinom, i sa piletinom, i sa očetinom, s čim hoćete, ali, kažem, sve zavisi od toga kako je, u kom je obliku samo meso. Ja stavim suvi začin, papriku, biber, stavit ću nešto malo karija i susam. Evo ovdje neki sufliraju mnogo, mnogo karija. Evo, mnogo karija i susam. Stavit ćemo jednu i po supenu kašiku da ne preteramo, a da ne bude premalo. Sve ćemo to i muljamo štapnim mikserom. E, društvo, kad smo dobili ovako jednu vrstu kaše. Evo vidite, sve je to. Ja kažem, malo čas izbuljamo. Čerka me isprlja. Nije izbuljamo, nego izblendamo. Može i da se blenda, nije problem. E sad, ako nemate štapni mikser, o bože moj, imate onaj blender ili običan mikser. To sad. E, takva kašasta masa kakva je, retka, u nju ćemo dodajemo parčiće suvog hleba.
Dodavat ćemo hleb sve do trenutka dok se taj hleb pošteno ne istopi, pa ćemo u jednom trenutku moći to i rukom da oblikujemo. Znači, zato se dodaje u vruće da bi se dobila ona kašasta masa koju možete oblikujete kuglice bez problema. Naravno, morat ćemo malo to i rukom da doradimo. Ovako vruće kako je, ona rukavice, pa bože moj. Zato sam vam rekla, sve zavisi od toga kakav je sam oblik mesa i iz tog razloga vam neću ostavljati mere, nego samo potrebne namirnice. Vidjet ćete pri pakovanju koliko toga otprilike treba da bude. Hleba što se tiče kad ga isečete pa vam preostane napravite poparu, znači nikakav problem nije, neće se baci. Ali svakako nam treba, kažem, smesa koja može da se oblikuje rukama. Evo ga društvo, malo se prohladilo, ja se izvinjavam na tome kako mi stoji rukavica, ne mogu da je navučem do kraja, ne znam zašto, bit će da su mi mnogo male. A bilo kako bilo, onaj hleb koji smo stavili u ovaj naš izblendani luk, treba još ovako malo da doradimo, da ga izgnječimo. I dobit ćemo pravu onu kašu, i to bi bilo to što se tiče same pripreme ovog dela. Ne mora to biti nešto specijalno izniječeno, vidite da se vide parčići, čisto da doradimo još malo, znači hleb ide u vruće, onda sačekajte malo da se prohladi, da možete umočiti ruku unutra, da se ne bi ispekli, jel, i da ne dobijemo opekotine trećeg stepena, pravimo pečenje, a ne opekotine trećeg stepena. Vidite, i to je ono što sam vam rekla, kaša od koje kad se ohladi, to se još malo stegne, mi koristimo toplo, mogu da se prave kuglice. E sad ovako, pošto ja rekoh, neću ostavljati u opisu videa koliko sam čega upotrebila, ali recimo da je otišlo od cele vekne hleba, evo šta je ostalo, jedan veći okrajak, i upotrebljeno je više od kilogram luka, ima 1,2 kg, ja mislim, nemojte me držite za reč. I onda u odnosu na to stavili smo, boga mi, pa skoro 1 dl ulja, ako ne i više, i začini po želji i ukusu. Mesa što se tiče, evo ne znam koliko kamera može da uhvati, pogledajte, tu ima na vagu 3,5 kg. E sad, ali opet sve zavisi od toga kakvog je oblika. Sad ćemo pustiti da se ovo još na trenutak prohladi, da možemo lepo da baratamo s tim, još je to baš poprilično toplo, pa idemo dalje. Sad i nema više toliko pripreme, sad će uglavnom rerna da radi svoje. Evo ga društvo. Koliko toliko se prohladilo ono čudo. Podmazvam pleh. Ja koristim veće plehove, ova nogica završće vjerojatno kod Hektora. Čisto da znate da sam dobila i to. Ali će vjerojatno završiti kod Hektora. Ja volim prostranije plehove. Ne znači da mora, može bude i knap pleh, ali ja volim prostranije plehove. Podmazala sam ga, ne bog zna koliko bogato, ali opet ne ni siromašno. Uključite rernu da se greje na maksimum. Sad koliko je to na rerni, o tom potom. Sve što je preostalo. Uzet ćemo ovaj naš luk koji smo pravili i bukvalno ćemo upakujemo ovo meso. Preko mesa celog ćemo stavimo ovako ovaj luk. Koliko debelo, rasporedite da toga svuda ima koliko toliko isto. Sad, koliko ste luka dinstali, toliko ćete i staviti. Ne može ono sve nije da stoji, pada ono, ali nije to ništa strašno. Kad ga obložimo tako, ide u zagrejanu reru na maksimum 10 minuta. Nakon 10 minuta izvadimo, preknjemo folijom, smanjimo na 180, sipamo šolju vode, kad kažem šolju mislim na ovakve šolje, znači to su obično one šoljice nekad što smo pili kapu, pa šolja vode otprilike, i sve što je preostalo je da se meso ispeče. S vremena na vreme otvorite, otkopite ga iz one folije, proverite da li ima vode, ono će početi polako da se topi, pa možete masnoćom malo da ga prelijete,
ali vodite računa da uvek ima tekućine dole. Ono što možete da uradite ako ste sigurniji, ja to nikad ne radim, ali možete da stavite papir za pečenje dole na dno, mada nije neophodno. Kažem, nikad to ne radim, pa on ne bi znala reći koliko se isplati, ali u svakom slučaju može. E vidite i sami. Znači, za otprilike 3,5 kg mesa upotrebili smo 1,2 kg luka, skoro celu vekmu hleba. Ponavljam, evo koliko je ostalo, još jednom da se vidi. Začine po želji i ukusu. I to bi bilo to. E, društvo, evo ga, nakon nekih, pa boga mi, 2,5 sata, evo šta smo dobili. Nevjerojatno sočno, meko, nežno i izdašno. Naravno da je kroz pečenje onaj saft koji smo napravili od luka pao, i pogledajte šta smo dobili, fantastičan saft. Za svaki slučaj, samo malo, nema potrebe, odvaja se, podmastili smo dole. Ali pogledajte, ja mislim da ovdje može da se vidi, ja kad dignem ovdje za kosku, koska se odvaja skroz. Toliko je meko. I samo sklonite, ovako sve očistite i vratite u rernu dok ne primetite da se uhvatila pokorica gore. Ono, da bude gore hrskalo. Da. Samo očistite i vratimo u rernu. I kažem, sad će biti u rerni dovoljno. Masnoće ima, da vidite, pogledajte, i kažem, samo ćemo sad vratimo u rernu da ova gornja korica koja je bila gore uhvati onako lepu pokoricu, da bude blago hrskava, onako ko med se topi. E, evo ga društvo, pošto je naše ono pečenje bilo u rerni nekih 20 minuta još, ovo samo da vam pokažem, ovo je sav onaj saft od luka i hleba. I čim budete hteli da stavite pečenje u rernu da ono uhvati onu pokoricu gore, izvadite taj sav taj hleb i luk i njega ostavite sa strane, pečenje ubacite ponovo u rernu da ono uhvati. E sad ću vam pokažem kako izgleda, samo da ga ja dohvatim i lepo izvadim. Evo ga. A ovo je čisto da vidite koliko je meko, ispale su koske. Pogledajte ovo, same su kosti ispale. Meso je nevjerovatno meko i nežno. Evo sad ću vam i dokažem. Bukvalno viljuško možete se vaditi, pogledajte ovo. Možete uzmati viljuško i da ga jedete. Znači, a krska. Sve krska. I vidjeli ste i sami. Vrlo neobično. Neverovatno ukusno, sočno, nežno, meko, bukvalno prste da pojedete. Društvo, želim vam sretnu novu 2020. godinu. Vidimo se tamo negde oko 3. četvrtog ponovo. Neću da vas diram preko praznika, malo od mene da se odmorite. Nadam se da će nam 2021. biti neuporedivo bolje od 2020. I šta drugo da vam kažem, osim uživajte u ovom fantastičnom pečenju, sretni vam novogodišnji praznici i uskoro se vidimo sa nečim mnogo lepim. Prijatno vam bilo, uživajte i još jednom svako dobro i sretno vam bilo.